Evo me, nastavljamo seriju o srpskom rebusu i rešenju. I baš se danas poklopilo deo o policiji. Svi ste videli šta se desilo i juče i danas u Beogradu, danas i još nekim drugim gradovima u Srbiji. Stara, dobro poznata brutalnost policije. Pretpostavljam da ćete neki da kažete da su demonstranti prvi počeli. Moguće da su prvi počeli, ali za demonstrante ne znam. Njih valjda niko ne plaća da rade to što rade, ali policiju plaćemo da rade nešto sasvim drugo. Jedan zanimljiv trenutak koji sam danas video dok sam pratio prenos uživo preko YouTube-a, preko Srbin Info. U jednom trenutku Dejan Petar Zlatanović dobio poziv i kaže, nekomu je javio da je policija dobila naređenje da stavi gas maske. I kaže, sad pošto su stavili gas maske, verovatno će da ispaljuju suzavac. Nekoliko sekundi potom toga što je on rekao, počinje da lete kamenice i baklje i topovski udari prema policiji. On je bio u prvom redu sa strane, mislim pored Narodne banke ili pošte, koja li je već to zgrada, nema pojma, nije pošta Srbije. Znači, bio je u prvom redu i tačno se videlo savršeno sa strane da 20-30 sekundi pošto je on dobio tu informaciju da su počeli da lete topovski udari i baklje prema policiji. Po svemu sudeći, izgleda da su određeni elementi ubačeni u međunarod koji je razočaran i revoltiran po pitanju mnogih stvari koje Vučić radi. I po starom dobrom običaju, određeni elementi, neko bi rekao službe, ubace svoje ljude u redove demonstranata. Onda u jednom trenutku po dogovoru zaspu policiju kamenjem. Policija, hvala Bogu, nema pojma koji zasipa kamenjem i što se njih tiče, oni izvode pendreke i počnu da pendreče. Videli ste situaciju gde troje ljudi sedi na klupici i ako sam dobro video, jedan od njih je imao limenku piva na zemlji, što će reći da je moguće da su oni stvarno tu sedeli i samo pijuckali i bili na nezgodnom mestu. I u tom trenutku nekoliko policajaca sa pendrecima prilazi i prebija ih na licu mesta. Ni krive, ni dužne. Sad će neko da kaže, pa dobro, malo su bili nervozni, stres, adrenalin, ovo, ono, da. A da li bi bio stres, adrenalin, da li bi neko imao razumevanja za mene, da recimo sednem u kola i da zgazim jednog pandura, kažem jebi ga, nisam se nešto osjećao, ovo je najbolje, razumite me. To je ono što znate što se dešava. Navodno je Damjan uhapšen, za noga ne znam. Revolt mi deluje ogroman. Političar je, drago mi se, nisu mnogo eksponirali, ali ovaj video će da se fokusira na policiju. Mi imamo iskustva policije za vreme Miloševića, pa posle Miloševića, pa posle Miloševića, pa posle Miloševića. I sve izgleda da je ta policija uvek ista. Neko kaže, a dobro, to je njihov posao, njihovo je da slušaju naređenja i da štite vlast. Pa slažem se, u diktaturi policija štiti vlast, u normalnoj zemlji bi trebalo da bude plaćena da štiti ustavno-pravni poredak Srbije, a mi znamo da oni do sada nisu štitili uvek ustavno-pravni poredak Srbije. Setite se kada je Gljivica Dačić slao žandarmeriju da razbija srpske barikade na Jarinju i Brnjaku, i slao ih je da zatvore alternativne puteve, što će reći da je radio u korist Hašima Tačija. Da li je to policija koja nama treba? Ja mislim da nije. Kako da rešimo problem oko te policije?
Ne znam. Ali, kao što sam rekao, ovo što čujete je jedna osoba koja je, nažalost, autistična i proizvodi ove zvuke koji meni ne smetaju. Ovoga dečka razumem, ali ne razumem predsednika države i sve oko njega. Oni mi deluju mnogo autističniji, ali su verovatno u stanju da razmišljaju. Zato im zameram više nego ovome. Da se vratimo na policiju. Rešenje za policiju je navedeno u knjizi koju citiram bez citata. Prvi korak u reformi policije bi trebalo da bude ograničenje na 8 godina tokom životnog veka u državnoj službi. Znači, neko može da bude policajac 8 godina i posle toga ne može više da bude policajac i ne može više da radi u državnoj službi. Za tih 8 godina svi ugovori i za policajce i za sve ostale bi bili na godinu dana obnovljivi u slučaju da zadovolje. To bi bila prva stvar u oporavku policije. Ako ste videli kako prebijaju onu trojicu na klupici, morate da znate da oni to rade samo iz razloga zato što znaju da nikakve probleme zbog toga neće da imaju. Njih neće imati ko da prijavi bilo kome, niko neće da vrši istragu da li su oni pokušali da ubiju njih trojicu ili da ih polome ili šta već, nikada neće da završe na sudu, nikada neće da završe u zatvoru. Zato što veruju da kao policajci da su deo sistema, da su bogom dani i da niko ne može ništa da im uradi. To se povremeno ne desi tako, samo kada ta ista policija razbije nikog drugog nego Sinišu, brata Siniše Malog i brata Aleksandra Vučića. I kao što ste videli, jedan od tih žandarma ili već nekoliko njih je otpušteno iz službe. Oni su otpušteni iz službe samo zato što su prebili Vučićevog brata. A ja vam garantujem da ovi koji su prebili ovu trojicu ljudi na klupici neće da napuste službu i neće da budu izbačeni iz službe. E, zato se ponašaju, zato što ulaskom u policiju oni znaju da će večno tu da budu. I mogu da se bave bilo kakvim kriminalom i mogu da krše ustav i svoja ovlašćenja bez ikakvih problema, bez ikakve brige da će ikada išta da im fali. Jedino rešenje mi deluje da bi ograničenje službe i policajcima kao i mnogim drugim državnim službenicima bilo 8 godina. Kada panduru okačite rok trajanja od 8 godina na čelo, tada će pandur da razmisli da li će da radi ono što je radio. Zato što onaj koji je prebijen na toj klupici može takođe da konkuriše da postane policajac pa da zamene uloge. Pa onda može on da uzme pendrek, pa ovog bivšeg policajca da sačeka, pa da mu polomi ruke i noge i da kaže jebi ga, sad sam ja vlast, ne možeš mi ništa. Da ne idemo u ekstreme. Prvi korak, ograničenje od 8 godina, ugovor obnovljiv na godinu dana. To je nešto za što bismo mogli da se borimo. Druga stvar, da bi panduri bili malo civilizovaniji, da bi bili malo pametniji, da bi bili malo kulturniji. Sledeći uslov za rad u MUP-u bi trebao da bude završen četvorogodišnji fakultet. Ako nemaš završen četvorogodišnji fakultet, ti ne možeš da radiš u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Šta bi to značilo? To bi značilo da ovi priučeni pajseri, koji nemaju dva razreda osnovne škole i završen neki kurs, on ne može da bude policajac. Zašto? Pa zato što nije dovoljno pametan da bi bio policajac. Vremena kada su policajci bili pajseri i služili su samo da razbijaju, sam se nadao da je za nama, ali izgleda vidim da nije. Znači, 8 godina, prvi korak, drugi korak, završen fakultet. Da bi se to proredilo još više, posle nekoliko godina uslov može da bude da
u policiji može da radi samo onaj koji koristi jedan strani jezik tečno. 8 godina tokom životnog veka, završen 4-godišnji fakultet, aktivno znanje stranog jezika. U roku od 4 godine, kada vas policajac zaustavi na ulici, da li ćete vi da imate odbojnost prema tom policajcu, a znate da je ta osoba koja je završila fakultet koja je priča strani jezik? Pa verovatno nećete. E, to bi moglo da bude rešenje. Da li će taj policajac da prekorači svoje ovlašćenja? Da li će da se drži za pendrek umjesto da se drži za ustav i za svoje propise službe? Ja mislim da neće. Koliko sam obavešten, Damjan Knežević je dobio ovu knjigu u ruke, ali očigledno nije stigao da je pročita. Da je pročitao, mogao je nešto da uradi po tom pitanju. Ovako, grlom u jagode, protiv sistema, protiv policije, bez plana, ja se plašim da će da se završi tragično. Da neko izađe sa ovim idejama u medije i da priča o njima, to je ono što bi moglo da promeni neku svest. Da ljudi koji bi sutra došli na vlast, da znaju šta da urade. To što će neki sutra da dođu na vlast, da zamene ove postojeće, ljudi ništa nismo uradili zato što sistem ostaje. A takav nakaradan sistem će najbolje čoveka da uništi. Dok ne promenimo sistem, uopšte je nebitno ko će da dođe na vlast. Zato se plašim ovih priča samo da skinemo Vučića, jer ako se ne promeni sistem, a ja ne vidim da iko ima ikakve ideje kako da uredi sistem, da se do ovih stvari više ne dolazi, ja se plašim kogod dođe umjesto Vučića da će da nastavi apsolutno na istom mjestu gde je Vučić stao. Mislim da ne bi imao ništa da dodam na ovo što sam već rekao. Ako vam se dopada ovo što ste čuli, probajte da raširite priču i samo nemojte da kukumavčete, a šta ćeš da radiš sa policajcem posle 8 godina službe? Mahom nisam vulgaran, ali što se mene tiče, neće da budem vulgaran. Ima moj poznanik plantažu borovnica. Pa kad završi pandur posle 8 godina svoju službu, može da ide da bere borovnice. A možda neko ko bere borovnice može da postane pandur. Pa da vidimo ko je bolji berač borovnica, a ko je bolji policajac. Ja mislim da je u redu da svako dobije šansu, pa da vidimo ko je najbolji. A ne da neki bogom dani celu karijeru, ceo život provedu na državnim jaslama, a da se neki pate ceo život i da plaćaju ove na državnim jaslama. To bi bilo to za večeras. Sljedeći put ćemo da protresemo pravosuđe, koje je inače ključno ministarstvo u svakoj državi, pa i u Srbiji. Ako imate neko pitanje, postavite ga u komentarima, pa ću da vidim šta može da se uradi po tome. Pozdrav!